zatvoreći uši. Čekaj, Stelene. Šta ćeš da radiš? Sam Steva da briši uši. Ajde, briši uši. Pa briši uši, čoveče. A? Briši uši, tako. Tako, briši uši. Ej, Đeko. Stevane, nemoj da padneš, zlata. Vidi ti kako skače. Pa si ti lep, čoveče. Čačni uši malo da čuješ bolje. Da ti bili prljavi uši, ništa nisi čuo. Ej, Đeko. Dođi kod mame da odi gric. Dođi gric. Kako okrećeš u krug? Može tako da stigne se. To stvarno brišeš uši. Pa ne baš da. Si obriši se uši, daj mami sad. Daj mami. Hvala. Skračeš se. Pa što radiš? Sedi, ajde malo račun. Ajde, odmori dušu si. A šta to baciš sad da? Sam već popravio, tako da... Stevo, evo žice vadi malo. Stevo, pa ne može da radiš, šta? A šta ćeš? Ti bi baš da vidiš sve dijelove. A? Ti da budeš neki majstor, a? Brisi tu. Šta si rekao, sine? A? Majstore? Ogrić.